I videli ste, dakle, poseta predsednika Vučića Briselu je takođe jedna od centralnih tema današnjih novina. Beograd je spreman da se odazove pozivu za nastavak dijaloga sa Prištinom, ali ti razgovori treba da budu konstruktivni. To je sinoć nakon susreta sa Miroslavom Lajčakom u Briselu istakao predsednik Aleksandar Vučić. Poziv, kako je naveo, očekuje sredinom maja. Kakve poruke, međutim, šalje Albin Kurti? Kako je moguće da kosovski premijer glasa na izborima u Albaniji? Ima li reakcije sa Zapada? Zašto međunarodna zajednica ima dvostruke standarde o svemu ovome? I o evropskom putu Srbije u prelistavanju štampe razgovaram sa Zoranom Milivojevićem, karijernim diplomatom, a iz Brisela nam se javlja Marina Maksimović, dopisnica iz Danjuga. Dobro jutro i vama u studiju. I Marina, dobro jutro i vama. Pa evo odmah na početku, kako je protekao razgovor Aleksandra Vučića i Miroslava Lajčaka sinoć u Briselu? Predsednik Srbije Aleksandar Vučić odmah po dolasku u Brisel, dakle, održao je već svoj prvi sastanak. Miroslav Lajčak, specijalni predstavnik za dijalog Beograda i Prištine. Sam predsednik je rekao da su razgovarali, naravno, o nastavku dijaloga, ono što i jeste bitno u ovom trenutku, da se odrede konkretno te neke termini, teme i način kako će se taj dijalog nastaviti. Ono što mi čujemo ovde iz Evropske unije, kada ih pitamo o nastavku dijaloga, oni kažu da su oni spremni već danas da organizuju novi sastanak. Takođe kažu da znaju da je Srbija i Beograd, da su spremni i kooperativni. Međutim, ono što se čeka, čeka se da se čuje prištinska strana, kako kažu, da dobiju jasne i konkretne signale od nove vlasti u Prištini, koliko su oni spremni i za šta su konkretno spremni. Tako da je to zapravo bila jučerašnja tema razgovora predsednika Srbije i gospodina Lajčaka. Naravno, ta tema će se nastaviti i danas, pošto predsednik Srbije, dakle, ima i sastanak sa šefom diplomatije Evropske unije Josepom Borelom, koji je i glavni pregovarač Evropske unije u procesu normalizacije odnosa između Beograda i Prištine. E sada, ima li za Brisel išta sporno u tome što je Albin Kurti, kosovski premijer, glasao juče na izborima u Albaniji? To je, kako smo sinoć videli u izjavi koju je predsednik dao Tanjugu, bila i tema razgovora sa Lajčakom. Za sada se zvanični Brisel nije oglašavao. Oglasila se izvestioc za Kosovo Evropskog parlamenta, koja je rekla da je to neprihvatljivo, takvo ponašanje. Čuli ste i predsednika koji je rekao da se tako nešto desi sa druge, dakle sa srpske strane, to bi izazvalo zaista velike reakcije. Za sada Brisel ćuti, ali poenta onoga kako Brisel inače vodi svoju diplomatiju, pa i ovaj dijalog, jeste taj da oni kažu da njihove poruke stižu do onih do kojih treba da stignu, možda ne uvek javnim i zvaničnim kanalima, ali stižu nekim bilateralnim. Videli ste, imali smo i nemačkog ministra pre neki dan u poseti Prištini i Beogradu. Ono što je poenta ovde u Briselu, kada se razgovara sa njima, oni kažu da jednostavno žele da od Kurtija dobiju konkretne informacije, da prestane, kako oni kažu, da igra čudnu igru i da se jednom opredeli da li i kako želi da nastavi taj dijalog, zbog toga što, kako oni kažu, dijalog se može nastaviti onoga trenutka kada se obe strane dogovore. Oni su posrednici, Evropska unija je posrednik u ovom dijalogu, Srbija, kako se kaže, jeste spremna. Znači, u ovom trenutku se samo čeka gospodin Kurti, bi trebalo da dođe ovde u Brisel u četvrtak i petak, bi trebalo da bude gost, razgovaraće takođe sa gospodinom Lajčakom, sa Borelom, sa Ursulom von der Leyen, tako da se do kraja nedelje možda iz Brisela mogu dobiti neke vesti konkretnije o tome kako, kada i o čemu će se razgovarati u nastavku dijaloga, koji bi, kao što si i rekla, trebalo da bude negde sredinom maja. Evo, ja bih u ovom trenutku sad uključila i gospodina Milivojevića. Kako ste vi razumeli Kurtijevo hvalisanje time što je glasao na izborima u Albaniji? Pa nema tu šta se razume. Mislim, to je politika samoopredelenja koju znamo od ranije. Prema tome, u osnovi te politike je velikoalbanska ideja i on to dosledno isprovodi. I to glasanje u Albaniji je naprosto prirodni proces kad je reč o strategiji, o politici njegove partije, njegove stranke i političkog programa.
I u tom smislu nema nikakvih iznenađenja i ništa novo vezano za Kurtija. Ono što je, da tako kažem, neprirodno stanje, to je nedostatak reakcije, dakle, onih koji su pozvani da reaguju. U prvom redu, taj deo međunarodne zajednice koji podržava kosovsku nezavisnost i koji snažno podržava ovu vladu i gospodina Kurtija na čelu, to smo vidjeli posle izbora i posle svih izjava i stavova. Prema tome... Zašto izostaju oštre reakcije? Pa izostaju jedini normalan zaključak i logičan zaključak. Izostaju zbog toga što taj deo međunarodne zajednice podržava i kosovsku nezavisnost i samo Kurtija. Dakle, s jedne strane imate na verbalnom planu, da tako kažem, zalaganje za kompromisna rešenja, za dijalog, za konstruktivan pristup. S druge strane, praktično stavom da ne reagujete, da ne vršite pritisak na Kurtija, da se ne izjašnjavate oko ovoga, praktično podržavate tu politiku i tu strategiju. I to je suština cele stvari i u tome su dupli standardi, ako hoćete. I sad, ja moram da kažem da sam se malo i prijatno iznenadio kad sam video juče da je gospođa Viola von Kramon reagovala i ta njena reakcija u osnovi bi trebala da bude reakcija i Brisela i Vašingtona. Ali na jedan odlučujući način ne radi se samo o dijalogu, nego se radi o perspektivi odnose u ovom regionu sa tom velikoalbanskom politikom. Jer vidite, Kurti više nije opozicioni političar koji ima nekakvu stranku pa deluje na političkoj sceni. On sad vrši vlast u Prištini i sa te pozicije on nastupa na izborima u Tirani. A je li on u stvari najveća prepreka nastavku dijaloga Beograda i Prištine? Pa sigurno. Vidite, sigurno da je preprek u ovom trenutku, da. U ovom trenutku je ta vlast koja je trenutno u Prištini prepreka. Prepreka je ne zbog ove velikoalbanske politike, koja je naravno predmet koja bi trebala da izazove pažnju i svih u regionu, ali i šire, nego zbog njegovih stavova vezano za dijalog. Jer stavovi koji su vezani za dijalog, koji su poznati od ranije, su maksimalistički. Dakle, samo možemo da razgovaramo o priznanju, ni u čemu više. S tim što sad diže lestvicu, što želi nas to da stavi i teme krivice Srbije, ratne oštete, genocida i svašta nešto. To su elementi, uslovi koji ne daju nikakvu šansu za ozbiljan dijalog. Prema tome, on jeste smetnja u meri u kojoj nema reakcije na to, to jedini zaključak može biti da ima podršku za takav stav i to je problem u narednom periodu. Vaša koleginica iz Brisela to na jedan direktan način praktično i potvrđuje. Kaže, mi čekamo Kurtija da se izjasni. Znate, šta to znači? A Kosovo, kosovska državnost i cijela ta priča je čedo praktično tih centara moći i Brisela i Vašingtona. I druga stvar koja iz ovoga proizilazi i koja isto tako nije dobra, a to je da se Evropska unija potvrđuje kao neko ko nije neutralan u tom dijalogu, time da oni čekaju njega pa da se on izjasni i tako dalje, praktično mu i daju neku vrstu podrške za takve stavove i praktično se pitanje dijaloga svodi na pritisak Srbiji da učini nekakav ustupak. Evo, da ponovo uključimo i našu dopisnicu. Zašto Brisel i međunarodna zajednica imaju različite aršine? Zašto su na provokacije Prištine reakcije uglavnom blage? Pa Evropska unija, inače, ne znam koliko, kada pratite uopšte spoljnu politiku Evropske unije, Evropska unija nikada nema tako neke jake i snažne reakcije. Oni više idu tom nekom diplomatskom notom, kako bi rekli. I konkretno i u ovom slučaju, upravo ovo isto pitanje koje ste vi postavili meni, ja postavljam njima ovde i kada im kažem dobro, mislim, ali i ovo što je isto vaš gost u studiju rekao, dokle vi mislite sada da čekate da se prištinska strana odluči, jer svi praktično čekamo to, neosporno je da je i Beograd i ovde u Briselu da su spremni da se nastavi taj dijalog i da se on na neki konstruktivan način reši. A šta je taj konstruktivan dijalog? Ono što mi možemo... Konstruktivan dijalog je da obe strane u dobroj volji dođu u Brisel
i da razgovaraju na onim osnovama i na onim principima koji su dogovoreni, a ne da se sada izmišljaju neke revizije, kako kaže gospodin Kurti, da bi on sad da revidira sve što je do sada dogovoreno u dijalogu u Evropskoj uniji. Kažu, nema nikakve revizije dijaloga, nastavljamo tamo gde smo stali. To je upravo ono što je poručio i predsednik Srbije juče. Dakle, postoji proces mora da se nastavi bez obzira na to ko je došao na čelo vlasti u Prištini. A šta je najveća prepreka konstruktivnom dijalogu? Da li biste se složili i sa mojim sagovornikom u studiju, gospodinom Milivojevićem? Da, upravo složila bi se 100%. U ovom trenutku najveća prepreka jeste upravo gospodin Kurti. Svi analitičari sa kojima smo razgovarali ovde kažu da je on svojeglav i dosta svoj i da je na njega teško uticati. Međutim, takođe, gospodin Kurti vrlo dobro mora da zna koje su njegove obaveze prema zemlji i prema građanima koji su ga izabrali. Kosovo neće imati evropski put, neće biti boljitka, to poručuju ovde iz Evropske unije, dok se ne pokrene u onim obavezama koje je sama Priština prihvatila, a jedna od njih, odnosno prva od njih, jeste postizanje napretka u dijalogu sa Beogradom. Gospodine Milivojeviću, evo vas da pitam, kako se onda razgovara sa svojeglavim čovekom? Vi ste diplomata. Vidite, naprosto, hteo bih samo jedan mali komentar. Kažite, da. Pitanje je da li uopšte gospodina Kurtija interesuje bilo koji evropski put. Mislim, s aspekta njegove politike i političkog programa, njegove stranke, izgleda je u prvom planu Velika Albanija i albansko nacionalno pitanje na štetu situacije u regionu, mira i bezbednosti. Prema tome, nije za njega evropski put nešto što je u prioritetu. Tako da, taj argument, teško da će njegovu svojeglavost da popravi ili da nešto promeni. Tako da ja tu ne vidim nikakvu šansu. Druga stvar je koju treba reći. Znate, to je neuspeli projekat. To nije država, mislim, u pravom smislu. Dakle, ne samo na spoljnom planu, nego i na unutrašnjem planu. To potpuno kontrolišu zapadni centri. I mislim, tu nema nikakve dileme. To zavisi od Vašingtona, zavisi od Berlina, zavisi od Brisela. Evo imamo na naslovnoj strani Srpskog telegrafa, ovo je plan šefa Bele kuće Bajdama, poslednja ponuda za Kosmet, zajednica srpskih opština da bude formirana kao Republika Srpska. Dobro, ima špekulacije sad verovatno vezano i za ovaj non-paper koga smo imali ovih dana. Ali da ponovim, dakle, funkcionisanje i te vlasti, ako hoćete u Prištini, isključivo zavisi od tih zapadnih centara moći. Prema tome, šta to znači, on je svojeglav ili on ima stav? Oni odlučuju o svemu, oni odlučuju politički, ekonomski, socijalno, kako god. Prema tome, oni mogu na to da utiču. Hajde da se vratimo nepuni godinu dana unazad, njegova prva vlada kako je prošla sa onim tvrdim stavima. Kad su u Vašingtonu odlučili da to prekinu, to se završilo za 24 sata. Prema tome, oni imaju mehanizme uticaja, oni mogu to da prelome. Radi se o tome da li postoji stvarna volja, da li postoji stvarni interes da se dijalog o normalizaciji nastavi, da se ono što je ranije dogovoreno ispuni, da se stvori ambijent za mir i stabilnost na ovim prostorima i da zaista idemo u neku normalizaciju koja je trebalo bi da bude u interesu i te Evropske unije i svih njih. Prema tome, to je test za njih, ne za Kurtija. Ja mislim da Kurti u suštini, vezano za region i za ove teme, kako će se ovde stvari odvijati, nije neko ko odlučuje. Odlučuju oni koji su njegovi sponzori, koji su sponzori tog projekta i koji direktno utiču, ja bih rekao, na dnevni život tamo, i u ekonomskom i u političkom smislu. Prema tome, tu je, da tako kažem, kvaka 22 i to će biti praktično i za nas poruka u narednom periodu. Oni će isposlovati sastanak. Oni će ispostovati sastanak, treba podsjetiti da je 10. maja na visokom nivou tema Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji. Međutim, da li će biti proboje u dijalogu, da li ćemo stvarno razgovarati o nečemu što svima nama ovde treba, to zavisi pre svega od njih. I ja zato se vraćam i na Evropsku uniju. Gospođa je pomenula, vaša koleginica je pomenula da oni, ne znam, diplomatskim kanalima i tako dalje. A šta je sa efektima tih poruka?
ako zaista deluju. Nedavno je bio, pre 2-3 dana je bio tu nemački ministar spoljnih poslova. Utisak je moj, posle njegove posete i u Prištini i u Beogradu, da Nemci podržavaju tu državnost, da je to njima u prvom planu, priznanje im je u prvom planu i oni polaze od toga. I podrška Kurtiju sa maksimalističkim stavovima je u funkciji pritiska na Srbiju da učini ustupak u tom pravcu. I to je to. A što se tiče, ovo prosto da vam odgovorim oko zajednice srpskih opština... Da li bi to moglo da bude realnost ili samo mrtvo slovo na papiru za Prištinu? Ja bar mislim stav Srbije je u tom pogledu jasno, to je prethodno pitanje. Prema tome, svaki nastavak dijaloga koji bi trebao da ima smisla i da postane konstruktivan ovo o čemu se govori, je da se realizuje briselski sporazum u tih prvih 6 tačaka, se formira zajednica i da sa te pozicije mi krenemo da razgovaramo o normalizaciji, o životnim pitanjima. Evo, za koleginicu koja nam se javlja iz Brisela, predsjednik je rekao da je uveren da će uslediti ubrzanje evropskog puta Srbije. Na čemu gradi taj optimizam? Pa Evropska unija je tokom prošle godine usvojila tu novu metodologiju o procesu pristupanja koju je Srbija preuzela. Dakle, ove godine bi trebalo Srbija da krene u nastavak svojih pregovora o pristupanju Evropskoj uniji po toj novoj ubrzanoj metodologiji koja podrazumeva otvaranje poglavlja po klasterima, dakle otvaranje više poglavlja od jednom. Ono što zapravo ovde u Briselu kažu jeste da je to povećanje te dinamike u pregovorima. Pitanje je sada samo koliko ćemo mi biti spremni i koliko će Evropska unija biti spremna da nam dozvoli da do kraja godine pokrenemo tih novih klastera. Srbija praktično ima već otvoren taj prvi klaster koji se odnosi prevashodno na vladavinu prava. U narednom periodu, mislim već u junu, ćemo održati tu novu međuvladinu konferenciju na kojoj bi mnoge stvari trebalo da budu jasnije, dakle oko same tehnologije i tehnike tih novih razgovora koji bi trebalo da krenu, a samim tim i u nastavku godine bi trebalo da dođe, kažem, do pokretanja tih pristupnih pregovora na jedan novi i ubrzani način. To je jedna stvar, a čini mi se da je još jedna bitna stvar u celoj toj priči na kojoj je predsednik juče insistirao, jeste i taj ekonomsko investicioni paket Evropske unije koji je Evropska unija predložila, dakle, i usvojila prošle godine u vrednosti od 9 milijardi evra. I u okviru toga možda možemo danas očekivati te nove vesti, kako nam je predsednik rekao, na kraju razgovora današnjih bi trebalo da dobijemo informaciju o tom nekom novom važnom investicionom projektu za Srbiju. Možete li da naslutite o kakvim projektima je reč? Pa u principu, ako se radi o infrastrukturi, ni sam predsednik nije juče hteo, tako da ne bih i ni ja želao da spekulišem, ali mislim da bi mogli do kraja dana da imamo više informacije o tome. U principu, to su veliki infrastrukturni projekti koji se odnose na puteve i u principu na to neko povezivanje na čemu Evropa ovih dana inače radi i sama unutar Evropske unije, ali i sa zemljama partnerima. Sa kim se sve danas susreće predsednik u Briselu i šta će biti glavne teme razgovora? Predsednik Srbije danas ima sastanke bukvalno sa svim najvišim zvaničnicima Evropske unije, počev od Ursule von der Leyen upravo ovde u Evropskoj komisiji, zatim sa Evropskim komesarom za proširenje. Posle toga sledi radni ručak sa šefom diplomatije gospodinom Borelom. Posle gospodina Borela imaćemo i tu izjavu za medije ovde. Kasnije se sastaje i sa izvestiocem Evropskog parlamenta za Srbiju Vladimirom Bilčikom i na kraju predsednik Evropskog saveta u čast predsednika Srbije organizuje radnu večeru. Dobro, mnogo vam hvala, Marina, na ovom iscrpnom izveštaju. I evo, kako biste vi ocenili značaj ove posete i da li, evo, pitala sam i koleginicu, može li da nasluti o kakvim infrastrukturnim projektima je reč. Najavljeni su kao jedan od najvećih
projekata ikada za Srbiju? Ne mogu, naravno, ne mogu da naslutim, ali sami infrastrukturni projekti imaju kapitalno značenje. Prema svak ulaganje u tom smislu ima, da ja bih rekao, kapitalnu važnost i ne mogu da naslutim, zaista ne znam. Ono što je ostalo za finansiranje Evropske unije, što bi trebalo da se radi, to je onaj autoput Niš-Priština, koliko znam. Ne znam šta bi drugo moglo, možda neki aerodrom ili nešto, možda proširenje aerodroma, ili u svakom slučaju, kakva god je investicija, ona ima dva dometa. S jedne strane, podrška našem razvojnom konceptu i jačanju ekonomije, i s druge strane, jačanju odnosa sa samom Evropskom unijom. Znate, isto ovo što, o čemu je govorila vaša koleginica, što je važno za to da izađemo iz tog začaranog kruga evropske perspektive, da uđemo u nešto konkretno, da se zaustavi ovaj period kad nismo otvorili ni jedno poglavlje, kad nije bilo napretka u evrointegracijama. Ako je interes Evrope za ovaj prostor i za ovo o čemu smo prethodno pričali, onda će to najbolje dokazati time probujem u evrointegracijama za Srbiju. Srbija ima već od ranije spremnih 5 poglavlja, možda sad i više. Prema tome, nema razloga da se to čeka. To je prva stvar. I druga stvar, Srbija je razumela i posljednji izveštaj Evropskog parlamenta i Srbija radi ono što je, da tako kažem, na dnevnom planu i što je aktuelno vezano za poglavlja 23 i 24, za vladavinu prava i sve ovo, što je preduslov da se proces odblokira i da on krene sa klasterima. A gde se trenutno nalazi Srbija na evropskom putu? A znate šta, što se nas tiče, ona se nalazi na evropskom putu i to nije sporno. Gde? Pa negde se nalazimo, ako gledamo, recimo, otvorili smo 18 poglavlja i tu je nešto, nalazimo se na nekoj sredini. Na sredini. Znate. I ono što je važno, treba reći, sada je pitanje Kosova i Metohije malo izdvojeno. Tretira se kao pitanje od posebnog značaja i za Evropsku uniju i za Zapad. I mislim da će se to pitanje tako i tretirati. A što se tiče našeg ovog evropskog puta, on nema razloga sada više da kasni. I otprilike bi trebala da se digne dinamika na obe strane. Dakle, i mi svoju dinamiku, vezano za ova pitanja koja su fundamentalna za proboj, poglavlje 23 i 24, dakle, vladavina prava, demokratske institucije, ljudska prava i ostalo, uključujući i ovo oko medije, ovo što je bilo jedna od tema, a s druge strane i Evropska unija mora da to nekako prihvati, da kažem, da nagradi time što će jasno reći, e, od evropske perspektive prelazimo na dela, otvaramo klastere i idemo napred. Nastavljamo. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu.